A ti, Žitko, ćutiš kao kurva, jeli? Neću da se mešam u vaš bračni život. Sad ćeš ti meni da vretiš vanka! Što je ovo? Ne bojte se, druže, upravenče, vezan je. Što je vezan? Pa moramo da ostvarimo dohodak i kad nema slobodnih kreveta, mi pacijente okačimo plafon, ali samo one teže. Bravo, bravo. Nisi ti tako pametan kao što izgledaš. Na usluzi, druže, upravenče.